Боже, да піде благ да с вами, і отвори свою душу палу. Да ми драго стали у бане, да запали воштаницу праву, да ми уля у кандилу плане, да уже жижишку мережляву. Зенце смоле соборове грани, да окади мікуну чаджаву. Славски колач у пшенице ране, крсто од віра на бєлом чашафу. Све те предке, шо се воско хране, кућу, челяд, воће, жито, марву, и гробове знане и незнане, покренуте према заборову, де су моге тајне закућане. Саня? Молим Бога, молим крсну славу, да заштити моји укућане, мој српски род и српску државу, од новог зла, од старе сабине. Молим српског светителя Саву, да просвети наше душмане, што на већо трују сан и јаву. Domaćine, dobra ti sreća, prijatelji ti dolazili i zdravo i veselo te nalazili. Krsno ima slavio miru i veselju sa braćom i prijateljima, da Bog da. Pomozi Bože, proseli kuću prvom čašom, a dobrom srećom. Bog nam dao sreću i zdravlje. Gde god se prva čaša vina pila, to svaka dobra sreća bila. Među nama danas i vas dan, ako Bog da. Da nam Bog sačuva domaćina, njegovo pleme, njegovo seme. Kuda mu ralo odilo, tuda mu sjeme rodilo, da mu se sjeme sjemeni, da Bog da. Prvu čašu vina pijemo za pomozi Bože, neka Bog da šta je dobro svakom bratu hrišćanu. Bog daje dobar čas i dobru sreću, ko čemu mi o dobrom i lijepom razgovoru, ko će na put, srećan put, ko ostaju u domu, ostaju u velikom domu, Bože daj. Da Bog da desni kolač lomio, ove godine, tu i do godine, u domu se lomio, a njivi se rodio. Da Bog da i milost Božja, koje su ga ruke gradile, oni se krasili i raspoznavali među drugima, kao zvijezda danica među zvijezda. Da Bog da i milost Božja, koliko u kolaču i vas zrnaca, onoliko od ovaćina, djece, braća i sestara, bratića i sestrića, sreće života, zdravlje i veselja, a u kući Bog nam i dalje dao izbog. Dobrodošli i sreća vam zdravica, da nas Bog proživi mnoga ljeta, a sve ko braća sreća sastajemo i slavimo i još sreće rastajemo. Sve, sve popitam. Dobro, sam še. Evo je. Aj, nastavi. Ima još. Ljudi sa slavama kutali i u dugim zimskim večerima oko ognjišta pričali su razne priče i legende o svetome Savi. Djeco, dođite ovamo, ispričajte našim gostima neku priču o svetom Savi. Ponijeli otac i mati novorođeno dijete svetom Savi, zamoli ga da ga blagoslovi i da mu sreću. A sveti Sava reče, ja mu sreću ne mogu dati, sreću mu možete dati vi, roditelji njegovi, ako ga zarana ne bude. Da radi, da štedi, ne laže, ne krade, sluša pošto je starije, da je svemu umirenje, koga uputite da čuva svoje zdravlje. Tako i bi. Sveti Sava je bio učitelj. Jednom njegovom đaku nestane zasrug meda. Kako bi pronašao lopova, sveti Sava glasno uzviknu svojim đacima. Ko je ukrao med? Pašće mu danas pčela na kap. Posekaš đaci i očiš na ručak. Ona što je bio ukrao med, nepisalno je pazio da mu pčela ne padne na kap. Tako je kraljivac uhvaćen. Žele je podučavao mnogim kućnim poslovima. Kako se pravi sir, kiselo mleko, kako da suše ribu. Učio ih je kako se kroji, šije, pravi uže. Podučavao je ljude kako se grade odence, melje žito, gaje vinograde, pravi vino. Učio je kako se ore i kako se gvožđe kuje. Vrijedne uvek posjećaju radu. Naš jezik ima puno izreka i poslovica o radu. Rano ranilac i kasno legalac kuću tek. Bog daje težaku, a ne ležaku, i rataru, a ne besposičaru. U rataru crne ruke, a bijela pogača. Veliki broj mesta nosi ime Svetog Save. Tako vekovima, decenijama, godinama. Ljudi su slavili život Svetog Save, a dok je sirba, njihove krste slave, slavit će ga i dalje.